Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Aleksandra Slađana Milošević. Možemo samo da kažemo multimedijalna umetnica, jer ja sam, pripremajući se, poštovani gledaoci, za ovu emisiju, evo sad ću vam pokazati, otišao na stranicu Slađane Milošević da pogledam deo gde piše CV. Evo, pogledajte, dakle, kako izgleda CV. Dakle, ovo je CV naše gošće. Dakle, samo ono što je ona želela da uđe u njen CV, dakle, na 5 strana. Tako da, Slađana, hvala što ste naša gošća i nadam se da nisam pogrešio kada sam vas ovako predstavio. Ja se isto nadam. Hvala što ste me pozvali. Inače, volim vašu televiziju i gledam dosta programa koji snimate i producirate. I hvala vam što ste se toliko trudili da sve to pročitate. A posebno ako ste još i pripremali pitanja. Vi imate pesmu Detonatori, koja je jedna onako zaista pesma koja i sam njen naziv govori da je spremna da napravi jedan veliki bum. I tu kažete da živimo život na slamku. Zašto mi živimo život na slamku ako se uvek govori pa čoveče, evo imaš ovaj jedan život, zašto ga štediš i tako dalje, zašto se ustručavaš, zašto ne dozvoliš svom srcu da uzme ono što želi ili da krene tamo gde ono želi da ide. Hoćemo da citiramo prvo taj prvi deo refrena, da se zna na šta se odnosi. Znači, tekst ide ovako: život se ne živi na slamku, život se sada dešava, diši dok možeš i sve snage, jer posle više nema. Znači, to je suština negde, živi život punim plućima, udahni svaki sekund, udahni svaki atom vazduha i osjećaj se živ u svakom trenutku. A zašto to ne radimo? To pitate. Ne radimo zbog toga što smo pripremljeni na taj način, što smo vaspitani na taj način, što nas je društvo pripremilo na određene uloge. I te uloge nas limitiraju i ne dozvoljavaju nam u stvari da se razmašamo i da ostvarimo svoje potencijale i kapacitete, jer svi ih imamo. Kaže psihologija da je svaki čovek negde umetnik u svojoj duši, u svom biću, i da svako može da postane mnogo toga. Znači, uloge koje smo preuzeli su limitirane na jedan izbor, a tih izbora će, recimo, i u budućnosti biti više, zato što se smatra da će čovjek, pošto duže živi i duže radi, menjati bar 2 ili 3 profesije tokom života. Znači, možete biti i drvodelja, i hirurg, i, ne znam, babysitter na kraju, šta god. Sve je moguće. Isto, ljudi koji prate vaš rad znaju da vi imate taj jedinstveni styling, neki bi rekli da često menjate te neke maske, šminke. Da li zapravo svi mi nosimo neke maske, samo što su neke vidljive, a neke su nevidljive golim okom, ali se posle spoznaju? Da, maska je posebna tema, ali u umetnosti maska nije isto što i u privatnom životu, zato što je umetnik neko koji mora da stvara vizije, koji mora da stvara forme, jer kad bi sad očekivali da nije bitno koji od umetnika, Renoir ili bilo ko drugi, uvijek slika jednog istog čoveka, ili Rembrandt da slika stalno jedan isti portret, na primjer, ne bi baš valjalo. Znači, vi morate da... Mislim da sam ja jedan od prvih ljudi koji je to u stvari u svetu i radio, čak pre Madone, pre svih njih, da sam osmišljavala druge likove, ne bih li objasnila da u stvari čovjek nije upravo ono što smo malo prepričali, da nije jedno dosadno biće koje živi ukalopljen život i predodređen život, striktno scenaristički određen, nego da je čovjek koji može da eksperimentiše i da radi svašta sa sobom da jednog dana bude ovakav, drugog dana drugčiji, da bude nežan, da bude agresivan, da bude dobar, da bude loš. Čovjek je jedno multiplo biće i onda je normalno da iskazuje i te svoje osobine. Ali zašto to treba činiti u umetnosti? Pa upravo zbog toga što treba pokazati tu višestranost ljudske prirode, a plus treba imati materijal koji će zabaviti publiku. Glupo je se stalno pojavljivati na isti način. Malo je dosadno. Da mi se 40 i nešto godina biti isti stalno. Nositi jedno isto delo. Da. Znate kako se neka zvala, moram to da vam kažem. Ja sam to otkrila od jednog starog pevača. On kaže, ja sam obukao nastupno odijelo i onda sam nastupio kod Tita. To se zvala nastupno odijelo. Kao kada odete u neki restoran, niste poneli odelo, pa vam oni daju neki sako. Da. I onda vidite još gomilu ljudi. Da, i leptiranica, da. Slađana, čime se vi vodite kroz život? Jesu li to ideali, ljubav ili nešto treće, četvrto, ili mnogo toga? Znate šta, sad je vrlo popularno u ovom novom vremenu ideja o kratkoročnim planovima i ciljevima. Imate dosta ljudi koji će vam odgovoriti, ja živim za sledećih 2 minuta. Znači, ne pravi se planovi, ali to ne više. I to je meni veoma čudno, zato što suštinski u psihologiji je cilj taj koji okuplja čoveka. Znači, ako nemate cilj, vi ne možete da napravite strukturu ni svog vremena, ni svog razmišljanja, ni svojih aktivnosti. Niti možete da budete dobro raspoloženi, da budete karakterno i psihički potpuni, da budete koherentni, jer vas to razbija vas tih više ciljeva. I sad, zato se sve razbilo, kako su društvene mreže razbile tu strukturu, tako su se razbile i ljudske, te sigurnosne forme razmišljanja i psihološka stanja. I vi jednostavno više ne možete da pronađete to jedno okupljajući, taj jedan okupljajući entitet koji je bio cilj nekada, jel? A što se tiče maski, odakle smo počeli, maske su čovjekova vrsta odbrane, naravno, pretpostavlja se to. Imate recimo situaciju da dosta ljudi se prikazuje na jedan način na svom poslu i čim uđe u kuću, onda promeni, skine masku i počne da tuče ženu i decu. Pritom je na poslu izuzetno kontrolisan, finih manira ponašanja. Maske su problem, iza maske i šta je ispod maske, uvek treba prvo otkriti to, pa onda krenuti u kontakt sa čovekom, po meni. A šta vodi tog čoveka kada, eto tako, može da menja svoju ličnost, da ima tu masku? Često čujemo kada dođe do takvih tragedija da kažu, eto, on je bio uzoran, ne znam, kolega, komšija, šta mu bi, pa napravi, ne daj Bože, ubije ženu ili napravi neku katastrofu. To su ti psihološki i socijalni konstrukti koje mi pratimo, po kojima živimo. Jednostavno ne odustajemo od njih zato što navikli smo da tako živimo po strogom scenariju koji određuje. Znate, ima jedna teza isto tako da odelo usmerava čovekovo ponašanje. Da vi kad stavite odelo na čoveka, on može da postane predsednik Amerike. Znate, mislim, to sam namerno rekla, metaforično, jel? Ali to zaista može. Znači, odelo će usmeriti. Nekada smo verovali u to da odelo ne čini čoveka, da cover, da okorice ne čine čoveka. To sve jeste tačno, naravno, ali ipak se vi trudite da ispunite ulogu i funkciju koja se nalazi između tih korica i iza tog odela. Nekako je to povratna informacija. I šta je suštinski problem sa maskama? Problem je taj što mi kad tad moramo da ih skinemo. Kada dođemo u neku fazu zrelosti, u neku fazu preispitivanja, daj Bože da dođemo do te faze osvešćenja i psihološkog napretka i daj Bože individuacije, mi moramo da odbacimo i senku, i masku, i animu, i animusa i da zaživimo jedan život sopstva čistog jednog bića koji se spaja sa Bogom, koji je na taj način potpuno rasterećeno od svih tereta koje je nosio tokom života. A ovo što se čuje, poštovani gledaoci, nisam ja, niti kolega kamerman, ovo je Morgan Papijom, vaš ljubimac, koji je došao kod nas u studiju. Hoćete da dođe kod vas? Neka ziđe dole, da. O, Bože, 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 Bože. Eto, da, sad je to bolje. Sad ovako, kako se menjamo, zašto se bojimo promena, da li smo mi nesigurni? Sad ću i kod vas da dođe. Da, pa dobro, što da ne, ako može da nam odgovori na to pitanje. I ona se sigurno menjala kroz vreme. Da, kako da ne. Promena, znate šta, pored toga što znamo da se ćelije na čovekovom organizmu menjaju i da praktično kroz godinu dana skoro su sve ćelije promenjene. Neke ćelije se brže promene, neke sporije. Nekad sam mislila, recimo, da se nervne ćelije uopšte ne zamenjuju. Da su trajne i da onog trenutka kad umru, da se više ne pojavljaju. Međutim, danas se zna da se i one ponovo obnavljaju i ponovo formiraju, ali čitav naš sistem, čitav naš organizam je obnovljiv i na tome se bazira, neki oblici medicine se na tome upravo baziraju, na toj mogućnosti da se mi u stvari rekonstruišemo, da se renoviramo. Neko to može i mentalno da radi, ne mora da ide na plastičnu operaciju, nego će znati način na koji će obnavljati sebe. To je veliki trening i veliko dubinsko znanje i poznavanje čoveka i univerzuma, ali neki ljudi uspevaju i to. Sada, u kom smislu, da li se mi psihički promenimo zajedno sa telesnim, sa materijalnim? Promenimo se, da. A to zavisi se i od nekih drugih okolnosti svakako. Ali recimo filozofija uma čitava se bazira na tome da je čovek u stvari neprepoznatljiv samom sebi kada pogledate u prošlost. Kada pogledate sa 40 godina sebe u 18. godinu, vi ne znate ko je ta osoba, uopšte ne prepoznajete tu. Kao da niste to vi, da niste živeli. To sigurno niste vi. To sigurno niste vi. I to je taj princip promene koji je zavisi od spoljnih okolnosti i tih unutrašnjih okolnosti. Ono što je moja tema i čime se ja bavim, proučavajući psihologiju i proučavajući temu kojom se bavim, znaju svi da, ne znaju svi, ali evo sad ćemo im reći ko ne zna, da sam napisala autorsko enciklopedijsko delo Civilizacije žena, muška žena. To je dvotomno delo od 1732 strane za koje mi je bilo potrebno 11 godina pisanja i ceo život proučavanja. I kada sam pisala i radila na toj knjizi, ja sam se najviše bavila muško-ženskim odnosima i odnosom ljubavi. I onda sam postavila neke svoje teze o tome zašto parovi ne mogu da prežive. Jedna od tih teze je upravo ta konstantna, kontinuirana promena koju ne pratimo zajednički, jedni kod drugih, nego puštamo da onaj drugi ode svojim putem i ne posmatramo ga, ne pratimo njegovu promenu, ne adaptiramo se na njegove promene, adaptiramo se na sopstvene promene i mi se na taj način polako odaljavamo i ne prepoznajemo više osobu sa kojom smo započeli život. Je li to ono kada kaže partner partneru, promenio si se, ti više nisi ta osoba koju sam ja zavoleo i tako dalje? To svakako jeste, ali problem u tome što je moja teza da za čovek koji je duhovno uzdignut i koji je na višem svesnom nivou, razume i zna kako treba da se ponaša i da će rasti zajedno. Ja uvijek kažem da postoji neko treće biće između dvoje ljudi, da su muško-muški, muško-ženski, bilo kakav par, se stvara kao neko treće biće koje će imati svoj život praktično i u to biće investiramo. Imaginarno biće, naravno. I kada dođemo do toga da vidimo da smo se negde izgubili u našem odnosu, mi moramo da učinimo sve te promene koje će povratiti taj balans i koji će napraviti novi ekvilibrijum u tom odnosu. E sad, koliko je za to potrebno svesti i znanja, potrebno mnogo, zaista. Ali mislim da je to nešto što je dostižno. Nije toliko teško, nije toliko nemoguće. Jer u principu sve se veze između ljudi i rastavljaju upravo zbog maske o kojima smo na početku pričali. Znači, mi stupamo u vezu sa maskom. Prvo što nosimo na sebi je idealnu masku. Hoćemo da se predstavimo najbolje, da smo najlepši, da smo najpametniji, da smo najverniji, da smo najzaljubljeniji, ne znam šta sve više, nismo naj. Sve smo naj i potpuno smo posvećeni toj ličnosti i sve činimo da joj zadovoljimo, nju ili njega, ali onda dolazi realnost useljava i onda kreće razotkrivanje tih maski. I onda shvatamo da su to bile prvo naše očekivanja pogrešna, da će ta osoba biti iz našeg ugla posmatrano, iz našeg ugla projektovano nekog koga mi sanjamo, a onda shvatamo da skidanje maske imamo neku potpuno treću osobu. Znači, tu je već double bind, dvostruki rascep se događa. I onda je jako teško proći tu fazu, kada se maske skidaju. I iza toga treba sad prihvatiti realnost i treba živeti dalje i treba rasti zajedno. Mislim da je moguće. Znate, čitava civilizacija živi taj kraj ljubavi. Već je doživjela kraj ljubavi. A umesto da su radili ovim putem koji ja predlažem. To je jungijanska škola, ali ja sam je razradila na ovaj način. Mislim da je vrlo moguće i da uopšte nije toliko težak zadatak. Možemo da postignemo to, ne moramo da ubijamo ljubav. A da li možemo ljubav da posmatramo kao nešto najčistije, s obzirom na to da mnogi ljudi se na neki način zaklinju u ljubav? Kad kaže zaklinjem se u večnu ljubav ili voleću te do kraja života, kao neke reči najveće posvete i najvećeg, kažemo, ajde tako da kažem, najvećeg nekog našeg lojalnog odnosa prema dragoj osobi. Jel može to da ostane, dakle, kao neka najčistija stvar? Da li možemo da je posmatramo kao nešto najčistije? Pa evo, sve ovo što sam ispričala vodi ka tome, u stvari. Da je to moguće. S tim što i u svojoj knjizi pišem da postoje više vrsta ljubavi. Jedna je glavna podela na božansku i ljudsku. U ljudsku ljubav spadaju bratska, sestrinska, majčinska, roditeljska, ljubav između dvoje ljudi, bračna i tako dalje. A u ovu božansku spada ona bezuslovna ljubav, Božja ljubav, koja prožima čitav univerzum, koja je neuništiva. Jer osnova, kako sam uvek videla i kad sam imala, mislim da sam imala 3 godine, pa kad sam prvi put rekla da je ljubav svuda, da je zaista vezivno tkivo univerzuma. Iako to sad zvuči romantično i pomalo sumanuto, pa ste pojam, ideja toga da je svet ljubav je postala sumanuta. Gde smo mi otišli? Gde smo mi otišli stvarno? Ali koliko čovjek može da dosegne božansku ljubav? Može, posvećenici mogu. Posvećenici mogu sve. I oni koji odustanu od nekih ljudskih nagrada, od toga da da večito žive za pohvalu, afirmaciju, nagradu, zbog bilo čega što čine. Stvari treba činiti nesebično. Onda kad činiš nesebično, tog trenutka ćeš ostvariti ljubav. To je jedini put. Da li je apatično stanje, koje je jako često kod današnjeg čoveka, zapravo dokaz tog odsustva ljubavi? Da li je ljubav potrebna da bi ta apatija nestala? Svakako da, da. Svakako da ne. Ali uzroka apatije ima dosta. Ima dosta, zato što je urušen čitav sistem čovekovog postojanja, ono što sam na početku pričala, neimanje cilja, neimanje plana, tumačenje smisla života kroz neke potpuno nove teorije. Izgubila se vera, izgubila su se religijska učenja koja su bila osnov našeg postojanja. Mi smo naučili i navikli da živimo isprogramirane živote i da znamo tačno šta sledi posle određenog postupka, na koji način ćemo dobiti oprost, na koji način ćemo dobiti nagradu za dobro ponašanje. To je sve bio deo religijskih raznih pravaca i učenja, a pošto je religija doživjela tako potonuće sada, pošto je religija zamenila kompjuter svest, to je sad jako teško. Sve što se dešava trenutno na planeti, što se dešava sa ljudima u poslednjih par decenija, je u stvari proces tranzicije. Ka čemu? Ka nečemu novom. Ka nekoj novoj svesti koja treba tek da zavlada, koja treba ne da zavlada, više neće biti vlasti. Jednostavno će doći jedna druga svest koja će nam omogućiti da na širi način vidimo stvarnost. A da li je došlo doba, ono što ste vi govorili, dakle, da će novac i moć postati magija modernog vremena? Već su postali odavno, da. Već od prošlog veka, od početka prošlog veka, tako već. Jer ja sam to nazvala u svojoj pesmi Zeleni bog. Dolar, jel, dolar je zeleni bog. Ljudi žive za to, žive za moć, žive za zadovoljstvo, sve u hiperhedoniji, sve u hiperzadovoljstvu, sve u stvarenju potreba, strasti, požude. Sve je otišlo skroz u tom pravcu i čovjek više nema ideala tih koji ima nekada da ostvari svoje neko suptilno unutrašnje biće, da se posveti veri, da se posveti nekom učenju, da se posveti nauci. Ja ne znam ljude koji čitaju knjige koje su duže od 10 stranica. Knjige koje se čitaju su na Facebooku, oni imaju jedan pasus. Da, pošalji mi u PDF-u, a koliko ima stranica? Da, ja kad recimo, sad sam okačila upravo Poslovi i dani od Hesioda, starog pisca, antičkog grčkog pisca, iz 8. veka pre nove ere, koji govori o raznim fazama kako su ljudi stvarani. Pošto ti mitovi o postanju postoje u svim religijama sveta, i sada on govori o ljudima koji su drveni, ovakvi, onakvi, i na kraju su čelični ljudi. U periodu čeličnih ljudi će nestati poštovanja, samopoštovanja, laž će postati istina, oni koji su hrabri, koji su ponosni će hodati i držati se za one nepoštene, morat će tako, jer neće moći da prežive, i tako dalje. Mislim, sve što se sad dešava, deca neće poštovati svoje roditelje, upravljaće njima, ubijaće ih i tako dalje. On je sve to opisao još jako, jako davno. I u drugim religijama ima tih učenja, imate čuvene juge u indijskoj filozofiji, u religiji. Tako da, sve to što se događa, dogodit će se i događat će nam se, nažalost, sve gore i gore, jer čovjek izgubio kompas. Izgubio je kompas zbog toga što je izgubio mitsku matricu, u stvari izgubio. To je suština. jer je negde religija nastavak mita, da kažemo, i u mitu je uvijek postojao neki osnovi, neka struktura koja je čoveka držala na okupu. Da li je to bio mit posvećen hrabrosti kod Herkula, ili je to bio mit posvećen Medeji koja je zla majka, ili je bio mit bilo koji, mislim, mit o amazonkama, o ženskoj moći, nije bitno šta. Uvijek su to bili neki poučni ili kažnjivi načini našeg razmišljanja i mi smo se time rukovodili. Međutim, sad je i mit negde potisnut skroz i umesto da isplivava kao što je u čitavog veka isplivavao iz čoveka i da stvara nove forme, da se novi mitovi rađuju. Ja kažem da je recimo žena novi mit čovečanstva, zato što je koliko toliko muškarac i njegova uloga ontološki istrpljen, što ne znači da mu se poriče bilo kakva vrednost. Za mene su sve to što je stvorio muškarac i ošte muškarci kao bića izuzetno visoko i superiorni. I biće dosta vremena potrebno ženama da dođu do tih nivoa. Znanja, kreativnosti, slobode, stvaranja. Ima tu mnogo toga. Radi se o delu svesnom. U delu koji se odnosi na moral i logiku, tu je možda žena čak i jača, intuicija posebno, negovateljstvo, ali ovo drugo stvaralačko, što je sve ovo što gledamo oko nas, ovo što je sve oko nas, što se nas je okružilo, to su muška dela. I zato ja potpuno poštujem muškarčevo delo, ali se potrošilo. Potrošila se zbog toga što je otišao predaleko u želji za moći. I kada je otišao tako daleko da zahteva i da insistira na svom prvenstvu u moći, tog trenutka je počeo da razara planetu. I sada žena mora da stupi na scenu i stupila je na scenu, ali loše to još uvek radi. Sad smo u tranziciji tek. I mora da uspostavi zajedno sa muškarcem, znači bez više dominacije bilo koga nad bilo kim, da uspostavi jedan mirniji, harmonični svet i da sačuvamo sva ova dela. Da nam ne gore crkve, da nam ne gore antička nalazišta, da nam ne gore nauke, znanja, da zadržavamo i održavamo sve. Da planetu održavamo, da znamo da balansiramo svoje postojanje u odnosu na planetu, da ne preterujemo, da nismo bahati i pohlepni, da ne rijemo tu zemlju non stop. Ja svaki put kada čujem da je negde bila eksplozija, znam da će biti strašnih potresa. Planeta mora da vibrira, ne može da se baci toliko megatona eksploziva i da sve ostane mirno, kao da se ništa nije desilo. Pa nije ta kora toliko zemljina, toliko debela da se baš ništa ne osjeti. Sve se to prenosi. Po teoriji sistema ne postoji tačka koja je mirna, ako je ekscitira neka druga tačka pored nje. I najsitnija tačka prenosi svaki pokret i svaku vibraciju. Znači, sve je konstantno u pokretu i sve je uslovljeno jedno drugim. Znači, ako baciš bombu, onda si bacio bombu na čitav sistem, nisi bacio bombu na to malo mesto. To je nešto što mora se zaustavi. Da li može uopšte da se priča o tome da neka nova ideja koja je dobra za čovečanstvo može da se uopšte negde plasira, jer eto i vi ste pozivali u vašoj pesmi da se legalizuje sloboda? Da li postoji mogućnost da tako neka ideja koja bi bila, da kažemo, na jednom opštem nivou korisna, da se uopšte plasira? Ili se ide u to da oni koji znaju te ideje primenjuju ih samo na sebe, a većinu puštaju da propadne? Pa to je veliko važno pitanje što ste postavili, zato što je zaista se ne zna da će doći do tog raslojavanja intelektualnog, finansijskog, klasnog. Ili će svet zajednički rasti. To je dilema. To je jedno od pitanja koje ste postavili. A ovo drugo, da li će zaživeti takve ideje? Opet ona ista teza, ako postoji kritička masa, hoće. Ali kako će postojati? Pa, dosta teško, recimo, ako uzmemo da je bukvalno moj slogan Legalize freedom, legalizujte slobodu, preuzeo američki predsjednički kandidat dr. Ron Paul u prethodnom izboru za predsjednika, da je to preuzeo i Alex Jones na njegovoj televiziji, čuvenoj, opozicijanoj ili kako već nazivamo, slobodnoj, uslovno rečeno, sve je slobodno, uslovno. Do toga da, recimo, danas, evo, ja sam nedavno otkrila da je naziv moje pesme ukrala jedna punk grupa. Znači, širi se ideja o legalizaciji slobode, jer glavna teza moja je da je sloboda nešto što nam se ne može propisati. Znači, poslednji stihovi kojim završavam pesmu kažu: sloboda znači biti slobodan, da odlučiš šta sloboda za tebe znači. Znači, ne može ti se propisati sloboda, ne može ti se reći ovo je sloboda, a ovo nije sloboda, a ovo je dozvoljeno, ovo nije dozvoljeno, ovo će se tumačiti kao slobodno, ovo neće. Čitava ta ideja čovekova sada o tome da tumači stvarnost na ovaj ili onaj način i da tumači šta su pozitivni oblici ponašanja, šta su negativni, je potpuno sumanuta. To tako ne može. Zato što je zavisi od mnogih okolnosti i zavisi od ishoda i zavisi od jednog procesa koji će tek pokazati kakav je rezultat takvog načina mišljenja. I onda, kada krenemo na tezu opet legalizacije slobode i toga da li će čovek shvatiti šta treba u stvari da čini, mislim da to je još daleko od svesti čovekove i da će biti potrebno još dosta vremena da prođe, sem ako se to ne učini pod okriljem neke revolucije koja je u stvari socijalni pokret, a ne pokret koji treba svest da nadvisi. Šta je danas sreća? Da li je to ono najprimitivnije samozadovoljstvo koje osetimo, kratkog daha, brzo, prolazno i to neko uživanje, kako mi kažemo? Jao, kako uživam, jer sam, ne znam, evo, zavalio sam se i gledam utakmicu i to je moja sreća. Da, po većini. Većini je tako. Ne znam, ja sad nikako da izdam knjigu svoju. Zove se Bol je moje prirodno stanje. Nikako da izdam, ona je poetsko-prozna knjiga sa uvodom, pa nemoj da čistiš Morgan kancelariju. To je teza jedna o tome šta je u stvari bol, šta je sreća i šta je bol i šta su uopšte te kategorije i kako možemo da ih tumačimo. I da li je bol prirodno stanje čovekovo ili je, ne mogu da se koncentrišem, ne vidim, ili je bol fizička, ili je bol psihička, ili je univerzumska bol. O tome govori moja knjiga. I onda govorim, naravno, i o sreći koja je deo svega toga. I samo u jednom trenutku sam rekla da je čamac od papira, kao čamac od papira, za čas se natopi i potone. Takva je sreća. Varljiva, kratkotrajna. Ne treba i žuriti i juriti ka njoj i pokušati da se uhvati. To je nemoguće. Treba uživati u trenutku koji se dogodi, ali ne treba ga do te mere veštački izazivati. Zato što ni to ne može. A koji su vaši strahovi, Slađana? Da li postoji nešto čega se bojite? Ne. To ste pokazali više puta. Vi ste relativno rano počeli, dakle, sa vašom muzičkom karijerom. Kakvi su bili ljudi koji su se okruživali kad ste počinjali? Da li su to isti oni ljudi koji vas i danas okružuju? Pa, nažalost, nisu živi ljudi. Ja sam karijeru počela u drugoj godini života. Kad sam shvatila, niko mi nije rekao, ali sam shvatila da su u nekim kutijama koje nose muzičari nalaze instrumenti. Niko nije mogao da shvatio, dakle, ja to znam. Godinu i nešto danas ja imam. Ali, znate šta, mogu vas podržavati samo oni koji vas bezrezervno vole. Ne bezuslovno, to ne postoji, bezrezervno. Jer, a to su vaši najbliži. Svi ostali su podložni promjeni. Tako da, ja ni ne očekujem da će me podržati svi koji su me do sad podržavali ako nešto novo uradim, ako ću se odrediti u nekom drugom pravcu. To je prirodno da će ljudi menjati mišljenja, kao što ću ja menjati svoje izbore u umetnosti. A vi ste, kada ste, kažemo, kada se čulo za vas, pa to je bila jedna opšta ludnica, dakle, muškarci su ludeli za vama, ali da li je bilo i onog... Zašto vi govorite u prošlosti, molim vas? Pa, ne, kažem, kada ste počinjali, da. To naravno traje i danas, ali samo te euforije koja... Morala sam ovo da vam kažem, zato što je tendencija opšta da se o ljudima koji su dalje aktivni, koji najnormalnije funkcionišu, bez obzira na to šta čine i da li je možda ovo najplodniji period mog života i najupečatljiviji što se stvaranja tiče, sve se posmatra kroz tu prizmu doba. I to je tako jedna strašna greška. Ne može se to činiti, posebno ne sa umetnicima i stvaravcima koji u zrelim godinama najbolje stvari stvore. Da, pa zato sam i rekao na početku, kada je počelo sve, kada je počela ta euforija. To je bila, dakle, neka euforija koja je bila tada samo predodređena za, evo, ne znam, za Bijelo dugme ili za tako neke bendove. Vi ste se pojavili pesmom Au Au i to je napravilo takvu pometnju kod nas. Posvećemo o tome, ali da vas pitam, da li bilo i da li danas ima tog ženskog ludila, dakle tog nekog, da kažemo, posmatranja vas kao neko ko možda na neki način je nedostižan njima, pa onda postoji ta vrsta odijuma, takođe i onog da ste mnogima uzor, mnogim damama, ali i toga da vi sad njima tamo preotimate neke muškarce, hteli vi to ili ne. O Bože, da, to je jako smešno. Taj deo je jako smešan, pošto moj privatan život nikakve veze sa takvim stvarima nema. Ali, recimo, da ispričam anegdotu, pošto da ne budemo preozbiljni sve vreme, šetala sam svog psa u blizini svoje zgrade. Jedna žena je prošla pored mene i videla sam da se zaustavila i da je želela nešto da mi kaže. Očigledno se vratila. Mislim da ta žena ima preko 70 godina i da je izgovorila, kaže, morala sam da se vratim, da vam kažem da sam celog života bila ljubomorna na vas, jer moj muž i dalje vas obožava. Znate, to su... Ljudi obožavaju sliku, obožavaju svoju projekciju, svoju ideju. Pitanje je da bi obožavali bilo šta od onoga što ja stvarno jesam. Bila ili sad jesam ili prolazila kroz neke faze. Bilo je zanimljivo zbog toga što mi nismo imali tu slobodu da uživamo u senzualnosti, u seksualnosti, u čulima, jer je sistem bio takav koji je zabranjivao takvo razmišljanje i ponašanje i bio strogo kontrolisan u toj sferi. I onda kada se neko usudio da uradi ovo što sam ja uradila, znači da li ste paralelu Bijelog dugmeta, to ni blizu nije tome, zato što se nije radilo o toj konotaciji. Oni su svirali rock muziku, ali ja sam pomerala način razmišljanja. Da, vi ste pokrenuli to pitanje, to je bila tabu tema, dakle ta seksualnost i seksualna sloboda, to je bila jedna tema koja se nije govorila. Pa setite se da su bili u zatvoru, čitav Crni Tas je završavao u zatvoru kada su pokušavali da prave filmove. na tu temu. Jedna mi je jedna komšinica iz mog kraja, što ja nisam znala, ali to je činjenica, ispričala o tome da su postojale komisije za ispitivanje ljubavnih slučajeva pri preduzećima. Znači, pri preduzećima državnim morale da se ponaša onako kako partizanska i socijalistička, komunistička pravila nalažu i vi niste smeli da pokazujete simpatiju prema svom kolegi ili ne znam šta, da stupate u kontakt sa njim. To nije bilo dozvoljeno. Komisija stupa odmah. I utvrđuje činjenice. Okolnosti koje su dovele ako se... I kažnjava, ako se, ne daj Bože. Čak sam napravila jedan performans, zvao se Seks i predrasude. Seks i predrasude. Izvela sam ga u Narodnoj biblioteci. I upravo je to bila teza gde su partizani kažnjavali ljude koji su se poljubili, na primjer, ili tako nešto. Ali ovo što sam pomenuo, Bijelo dugme, u kontekstu toga da ste vi napravili haos na koncertu kod Hajdučke česme. I čak može da se vidi, dakle, da je tada, čak sam prepoznao, dakle, bivši političar, u stvari još uvek političar, Žarko Korać, i psiholog, on je govorio izuzetno kritički prema celom tom koncertu, svemu tome. To je bila 77. godina, dakle, napravili ste čak takvu pometnju u publici da je kasnio posle ovaj ceo program. Da. Mora da je velika pauza bila između Bijelog dugmeta i mene. Sorry, oni su naravno posle nastupili. Ali svi oni koji su bili zaduženi da čuvaju red su napravili nered. Znači, vojnici, policija, sve su se... Na sceni su bili... kompletna policija je bila na sceni, i vojnici su na... Totalni haos bio, čak je počela da klizi bina i počelo zvučenje da klizi, jer to je zaista bilo nešto drugo, znate, mislim, čoveku do te mere poricati pravo da bude ono što jeste obično ljudsko biće koje je kompletno... I to je zaista bilo veoma važno u tom trenutku i ljudi su osjećali instinktivno da to je nešto jako važno i da treba da pokažu svoj bunt, svoj otpor, svoje uživanje, dopadanje, nije bitno šta. Da li je to bila nekontrolisana divlja energija, nebitno je, ali bilo je upravo to. Ja sam znala da to moram da izguram i da izvedem to sve i da se otvori taj kanal komunikacije sa svetom, sa svetom. Poljnim svetom iz nas, iznutra. Ali, kako je došlo do kašljenja, to je otprilike to. I zanimljivo je još mnogo toga na tom koncertu bilo, zaista, jer niko nije očekivao takvu reakciju. Mi nismo znali šta će da se desi. Ali zanimljivo je to da to nisu snimili. Da, ne, tog snimka nema. Samo ima svedočenja ovako. Da, samo ljudi koji su pričali. Inače, da kažemo za tu vašu pesmu Au, evo, ako želite, recite našim gledalcima šta je sve trebalo da uradite da bi se ta pesma pojavila. Dakle, koje ste muke imali sa PGP-om? Da, trudim se da zaboravim, pošto toliko toga je prošlo, ali... Pa skoro je bilo, to je bilo nemoguće učiniti, znate. Prvo je politička odluka bila protiv, znači ne možete to da uradite, nedopustivo je. Moja kaseta, pošto su tad bile kasete, sa demo snimkom je stajala večito ispod stola ovako, glavnog muzičkog urednika RTS-a, PGP-a. I on je, svaki put kad ja dođem, ja sam bila toliko uporna da sam bukvalno dolazila svake nedelje po 2 puta. I onda ono otvori tu fioku, ja tačno znam kako ja mogu danas da nacrtam tu fioku, mogu da nacrtam. Ono otvori tu drvenu staru fioku, jednu starom drvenom pisaćem stolu i pokaže mi, evo tu je tvoja kaseta. I kažem, ja znam da je tu, ali zašto nije u prodavnicama, zašto nije snimljena? I onda smo išli, polako godinama smo išli onako ka realizaciji toga i na kraju... Ja sam obarala njihove argumente jedan po jedan i poslednji argument je bio da to u stvari po njihovoj proceni, kao da se radi o današnjem marketingu, ne isplativ projekat i da to ne može nikako da povrati novac, jer oni ne mogu da ulože toliko novca u nešto što će propasti. I onda sam rekao, je to poslednji argument, više nemate drugih zamerki, da, kao to je poslednji. I onda sam otišla na jednu jako tešku turneju u pograničnoj zoni Sovjetskog saveza, gde se nije moglo čak ni kretati po gradovima, jer su to bili zatvoreni gradovi u kojima možete samo uz pratnju zvaničnog lica da se šetate, da izađete iz hotela, ne možete da izađete iz autobusa, iz voza i tako dalje. Baš jako bi bila teška turneja. I nema više valjda tih gradova, se nadam, ne znam. I onda sam, kad sam se vratila sa te turneje, donela jednu gomilu para, stavila na sto i rekla, ja sad otkupljujem čitav svoj tiraž, vi nemate nikakvih troškova, samo možete da uzmete ovaj novac i da ga investirate u singl. I pošto ste izgubili sve argumente, dozvolili su mi da se pojavim na jednom festivalu koji se zvao Pesma Leta i obrisali moju numeru. Samo nju se obrisali? Samo nju, da. Od 28 numera ona je bila jedina obrisana. I šta su vam rekli? Tehnički neispravna. Baš tad zakazala tehnika. Baš tad, da. I to nije prvi put. Zakazivala tehnika stalno. Mislim, dok maltene do pre par godina zakazuje tehnika. Tako da, i dan danas zakazuje tehnika. I dan danas, da. Da. Ja gledam, recimo, programe, niko da vidim svoje spotove. Vratno je zakazala tehnika. Šta se tako kažem? I onda je to na kraju ipak prošlo nekako. Posle, u stvari, mislim da je, pa jeste inicijalna kapisla ipak bio taj odziv publike na Hajdučkoj česmi. Da. To je bilo ključno. Sad, posle toga, dakle, kada je to krenulo strmoglavo uzbrdo, bili ste gost u emisiji Od glave do pete, koju je vodio Minimac. I to je sve jako važno. I interesantno ono što se posle dešavalo. Dakle, vi ste doživjeli da vas kolege na neki način, ajde da kažemo, da vas posmatraju na jedan veoma loš način i da vam naprave neku priču sa službom. Da li je to tačno što se pričalo? Aha, mislite kasnije malo. Ja ne znam gde je sad kuca koja nam peva ovde jako lepo, ali negde se sklonila. Pa ona možda uvežbava, da. Ona voli da peva. Pa dobro, u takvom okruženju, da. Jako zanimljivo. Pa ne, ja više sviram nego što peva. Ali jako zanimljivo da ona voli da peva. Pa dobro, to je lepo. Uz vaše sviranje, to je da. Da li vam je služba stvarno pravila probleme? Da, naravno da je pravila. Ja sam i 2000. godine bila hapšena zbog učešća protiv Miloševićeve vladavine. Da li je bilo čak i nekih morbidnih priča vezano za vas? Da kažu, ne znam, da ste, ne znam, da ste preminuli i tako dalje, da su širili laži. To non stop je bilo sve visače. Verovatno i sad ima raznih priča za koje ja ne želim da znam. Ali dosadno je malo. Svakakvih priča, zaista svakakvih. I da sam stradala na granici od šverca i da se nisam okrenula kad je carina vikala stop, pa su mi pucali u leđa, pa da sam umrla od ne znam kojih sve bolesti, pa da svašta, zaista svašta, nema kraja uopšte, da su me lečili bioenergetičari, pa nisu uspeli zbog droge, zbog ovoga, zbog onoga. Pa to je, ljudi toliko vole da izmišljaju, da to strašno. Ja sam lično pratila program, Reci ću, Studija B, zato što sam tu čula, gde su se javili slušalci u program i rekli kako su videli svojim očima kako me neko sa 6. sprata nosio mrtvu. Iz nekog solitera u kome ja ne živim, u kome nikad nisam bila. Svašta ljudi pričaju. I baš te godine kad su počeli, što se kaže, da vam rade o glavi službe, vi snimite pesmu Princeza sa Dadom Topićem. Da, to je bilo malo kasnije. Malo kasnije. U svakom slučaju, oni kažu, eto, pesma nije dovoljno dobra da predstavlja Jugoslaviju na pesmi Eurovizije. Pa prvo je bio Recep za ljubav, 81. 81. sam takođe predstavljala Srbiju. I 81. je bio uslov da Recept za ljubav bude izveden na drugi način, jer sam ja imala teget kosu, imala sam jednu nogavicu belu na crnu, totalni punk, onako, new wave, u stvari tad punk je odavno već bio mrtav. To mi brkamo strašno, to me jako nervira u našoj istoriji, što mi ne razumemo da je punk završen 77. godine. I ovde nema punkira, ima new wave-ovaca, a počeo je new wave sa Amsterdamom, sa mojom pesmom. Tako je počeo new wave. Ali, htela sam da kažem da nisu hteli da dozvole da se mi pojavimo uopšte, jer su muškarci bili našminkani, imali su karmin, imali su neke kostime koje sam ja napravila i tako. I onda na kraju srpska delegacija odlučila da ja ne nastupim. Čak smo dotle išli da zbog imidža ne nastupimo. I ta agonija je trajala čitavog dana tog, da bih ja ipak na kraju nastupila tako kakva sam bila. I kako je bio... I obrisali su snimak, naravno, kao i sve drugo. Tehnička greška ponovno. Ne, pa sve je obrisano, svi moji snimci su obrisani. Vi ste, eto, rekli da ste i 2000. godine, dakle, kada je bio rušenje Miloševića, vi ste rekli da je to revolucija i govorili ste i bili ste, ja mislim, jedna od prvih osoba koja je nastupila nakon petooktobarskih dešavanja. I sve vreme pre toga. Godinama. 12 godina skoro. Ali baš tada, dakle, vi kažete 5. oktobra, ovo je revolucija i onda neki petoktobarac vam kaže ne, to je... Evolucija. Evolucija, da. Kako ste se tada osjećali? Znate šta, došla sam iz Amerike gde sam živela i nisam poznavala ljude koji su pokrenuli čitav proces još za vreme Draškovića. I nisam bila tu i nisam mogla da znam šta se događa, jer mi nismo imali nikakav izbor informacija u Americi. Jako su teško pristizale vesti, novine kod nas tamo. I kada sam se vratila, nisam dovoljno poznavala opoziciju, nisam poznavala ličnosti, nisam znala šta je njihova završna ideja i plan. Ja sam bila onaj naivni vernik koji je mislio da mi stvarno menjamo sistem, da stvarno Srbiju pretvaramo u jednu modernu državu, da rušimo kriminal, da rušimo nekulturu, da stvaramo sad jedno društvo koje će procvetati i koje će za godinu dana postati jedno napredno svetsko društvo, što vrlo lako može se desiti, samo mi dajte da vladam. To svi kažu, jel? I šta se dogodilo? Dogodilo se to upravo što ste vi sad rekli, da je neko vrlo brzo sasekao tu ideju o revoluciji i jednostavno jednom jedinom rečju je promenio čitav tok naše istorije. Ta reč je bila pripremljena. Ta reč je bila pripremljena, a jedino smo mi koji smo bili na sceni, u protestima, u prvim ešalonima koji smo lupali u šerpe, ko šta radio, bubnjeve, šta već, toliko godina, i ne znam zašto je to toliko trajalo, to mi nikad neće biti jasno, ali svi ti ljudi koji su učestvovali su bili prevareni u stvari. I kada sam to odmah rekla, naravno bila sam odmah proglašena za nepoželjnu i opozicija me odbacila zato što sam ih pročitala i rekla javno. Da, vi ste, da, čak, eto, niste bili miljenici nijedne vlasti, pa čak i kad se činilo da nije tako za vreme vlade Zorana Đinđića, vi ste bili tu negde, ali da li ste videli da je to jedan manje više isti sistem? Da li ste došli do takvog zaključka, pa ste, što se kaže, digli ruke? Da, pa upravo sam sad to izgovorila. Jer vi ste bili koordinator reforme muzičke industrije u tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji. Nisam odmah odustala, ne. Zato što sam smatrala da postoji prostor za manevar. Znači, ako ja dobro uradim svoj posao, da bar u toj sferi u kojoj ja radim mogu da se dogode pomaci. Ja sam uspela da napravim pomake. Mi smo posle kampanje za bolji svet, kako sam ja nazvala, posle kampanje protiv piraterije, kada sam inicirala osnivanje antipiratske komisije, kada smo napravili čitan program koji nas je skinuo sa watch liste AIPA, to je organizacija koja prati svetsku pirateriju, da smo mi bili u vrhu. Kada smo uspeli da spustimo svoj rejting, to je da ga podignemo, i da dođemo u neko središno mesto na toj listi, mi smo prvi kredit dobili, u stvari. I to smo ga dobili od Amerike. Prvi kredit koji smo dobili od Amerike, zahvaljujući borbi protiv piraterije, koju sam ja započela. I vodila sve to vreme. Znači, nešto je imalo smisla, mnogo toga je imalo smisla, napravljene su neke organizacije po prvi put. Ono što je bilo najstrašnije, što vlast nije htela iz nekog razloga ili nije shvatala da ne možete vi napraviti organizaciju i neku instituciju ad hoc, a da ne znate zašto ona treba da postoji i da ne znate kako treba da izgleda novi sistem. Znate, ne možete vi sad da napravite put za nešto što vodi ničemu. Morate znate kuda taj put vodi. Znači, nikakvih ciljeva nije bilo, ništa nije bilo zacrtano, nije bilo plana uopšte razvoja te naše nove Srbije. I onda je sve bilo na slepo. Jedino što sam znala, znala sam ono što sam iz svog iskustva života i rada na zapadu imala. A gomila nekih vaših predloga, dakle, su i ušli, između ostalog, ne samo u zakonske regulative, nego i Ustav Srbije, zakon o konfliktu interesa, da. To je faktički postao deo novog ustava koji je, evo, i dan danas na snazi. Ono što je zanimljivo... Ali, izvinite, ali to nije taj zakon. To je delić, samo jedan mali delić tog zakona, zato što je zakon o konfliktu interesa u stvari jedan sistemski zakon koji se odnosi na veće oblike kriminalnog delovanja u privredi i u svim drugim oblastima i reguliše dosta toga što bi bilo smetnja da se dalji proces urušavanja Srbije i ekonomije Srbije odvija. Da se taj zakon, takav kako sam donela i predlagala, doneo. Zašto? U njemu je, recimo, kao jedan od primjera stajalo i to da je nedopustivo da se, recimo, u nekoj komisiji ili u nekom telu koje je pri nekoj banci, na primer, nalaze oni koji imaju interes da odobre kredit sami sebi. Znate, da se u komisiji za prodaju nekog dobra, za prodaju neke fabrike, nekog preduzeća, nalaze ljudi koji žele da ih otkupe, ili njihovi ljudi. To je nedopustivo po tom zakonu. Zato su taj zakon i mene sklonili, i taj zakon je ostao potpuno osakaćen i odnosio se samo na nosioce javnih funkcija. Znači, to je kozmetički ostao, jer praktično oni koji su imali multiple funkcije, sada više nisu mogli da imaju multiple funkcije, već su morali da odaberu jednu od tih funkcija. Znači, ne možete isto vreme biti gradonačelnik i poslanik, međutim, oni su i to prevarili, pa su čak i tu izmislili način da se komisija dozvoli da se ipak obavlja dvojna funkcija. Čak i to. Znači, apsolutno nepoštovanje čak i to malog segmenta zakona koji je ostao. A ovo drugo, da je nekim slučajem došlo do donošenja zaista zakona, nikada Srbija ne bi bila rasprodata. Nikada. Ali nisu hteli. Da, vi ste pokrenuli i organizaciju koja zove Ars et Norma, koja isto ima za cilj, ajde da kažemo, najviše uređenje tog nekog umetničkog prostora. Ne samo umetničkog, privrednog, dekriminalizacije društva generalno. Ona se nije odnosila samo na umetnost. Umetnost je bila prva instanca, ali se ona prolazila kroz sve slojeve društva. Znači, ne možete da imate jedan zakon koji se odnosi samo na muzičku industriju. To se odnosi na čitavo društvo. Znači, ako je pitanje unakrsno ulaganje, ono se ne odnosi samo na unakrsno ulaganje vlasnika televizije koji će u isto vreme imati I svoj radio, i svoje novine, i svoj taksi, i svoj avion, i svoju drugu televiziju, i treću, i šestu, i 5000, i satelitsku, i kosmičku, i ne znam više koju, mislim, Big Bang, svoju televiziju na kraju. To se odnosi na sve, jel? To je celokupna priroda. Znači, a isto se to odnosi na bilo koju drugu oblast. Da li su to financije, da li je to rudnik, da li je to fabrika, nije bitno. Mnogi naši gledaoci dosta poštuju lik i delo Nikole Tesle. Vi ste mu dosta, da kažemo, toga posvetili. Dakle, knjige, 3 projekta Tesla, zatim film Otkrića koji se emituje u muzeju, deo je stalne postavke. I čak se prikazao kada je bilo zasedanje Parlamentarne skupštine Saveta Evrope u Strasburu. Otkud, dakle, da kažemo, to interesovanje za Nikolu Teslu? Pa znate šta, ja u principu ne volim svaštarenje. Da se ja pitam, moj život bi prošao tako što bih pisala simfonije i knjige. Simfonije. Ne, kratka, mala dela. Ali, nažalost, kada se nađete u jednom društvu gde ima malo znanja, malo informacije, da se ne uvrede ovo naše društvo, u kome ima divnih, sjajnih ljudi, danas ih sve više ima, sve su obrazovaniji, ali u vreme kad smo mi menjali sistem nije bilo skoro nikoga. Jako je malo bilo ljudi i ti ljudi su uglavnom došli iz inostranstva kao i ja, koji su imali neko iskustvo i neko teorijsko znanje. Ja sam ipak bila zvanični američki stockbroker, državni, sa državnom licencom, pošto drugčije ne možete to da budete u Americi. Vodila sam jednu kompaniju na kraju. Ja sam znala šta treba da se radi, ali drugi nisu, znate. Ja sam donela i veliki broj materijala koje je trebalo prevesti i napraviti edukaciju stanovništva koje treba da zna kakva su prava njegova, koje treba da zna šta je to akcija, kako tu akciju može da iskoristi, da li treba da je proda ili treba da je zadrži. Na koji način, mnogo toga ima što mi nismo, gde mi namerno nismo obavestili stanovništvo. I dan danas ne obaveštavamo. Ali to je i globalni problem, ne samo naš. I jednostavno sam se sve vreme trudila da donesem i da poklonim sve što sam znala. Sve. Zaista, bez ikakve nadoknade. Nikada nisam nijednog jedinog dinara dobila za sve svoje radove. Nikada. To sam teo da vas pitam, Slađana, što ste se vratili u Srbiju? Dakle, živeli ste u Kini, živeli ste u Americi, dakle, videli ste sveta, eto, radili ste te poslove, dakle, vodili jednu kompaniju u Americi, kao, kažem, koja se bavi berzom. Što ste se vratili? Pa zato što sam Balkanac. Zato što su pretežno u mom sistemu vrednosti bila osjećanja važna. I kad je moje porodici bila potrebna moja pomoć, smatrala sam da je moja dužnost da budem uz porodicu, a ne u svoju karijeru. To je jedino objašnjenje. Ali da li vam je nekad žao te upornosti? Jer neko bi rekao, evo, vi se borite stvarno za neke opšte ciljeve i opšte dobro, dok drugi žive. Je li vam palo nekad na pamet? Kako da ne? Pa znate šta, evo sad je taj trenutak, recimo, gde je to jako vidljivo. Znate, ja sam zaista ulagala svaki sekund svog života kada smo krenuli u promene. Ja nisam uopšte ništa štedela, zaista. Radila sam 24 sata kad treba. Nikola Tesla, nisam odgovorila na to pitanje. U tom trenutku, recimo, se dogodilo da državu nije interesovao Nikola Tesla. Nijednu instituciju nije interesovao Nikola Tesla i gospoda koji su došla, predstavnici udruženja Nikole Tesla u Americi, koje je bilo najjače u tom trenutku i u suštini to jeste najsolidnija organizacija ikada o Nikoli Tesli. ta organizacija je došla ovde i pokušala da napravi dogovor sa našom državom, da se napravi proslava 150 godina od rođenja Nikole Tesla. Međutim, naišli su na takav zid da ništa nisu mogli da učine i krenuli su da se vraćaju u Ameriku, kada su mene potpuno slučajno sreli u foijeu Narodnog pozorišta gde sam imala probe. I znajući da sam angažovana u ministarstvu, pitali su me da li bilo šta mogu da pomognem. Ja sam rekla, ja takvu moć sigurno nemam da nateram državu da napravi proslavu Nikole Tesla, to već bilo onako prevelik zalog za mene. Ali pošto sam ja takva kakva jesam, ja sam to ipak pokušala i uspela. I na kraju smo mi tu proslavu napravili, ali pošto nije bilo autora, ja nisam imala kud nego da sama napravim film. Nije bila moja želja da se razmahujem i da se angažujem svuda i svagde. Ja sam samo htela da se zaista čuje i vidi za nekoga od naših stvaralaca, naučnika, značajnih umova, da se čuje, vidi i sazna među narodom i da se to i dalje širi, globalno. I dobila sam zaista... Ja mislim da je moj film prikazan od Toronta do Kine, do Japana. Ali to je nebitno, to je jedan informativni film koji je jako... Sažet je, tako je sastavljen da može svako da ga prati, dobro ne baš i najmanje dete, ali informativan takav da zaista približava Nikolu Teslu svako. Ali nema umetničkih pretenzija, to nije film koji sam ja pravila za takmičenje u Montreu ili ne znam šta. Dobro, dobio je plaketu, da. Da, dobio je plaketu, da. Dobio je par plaketa. Da. Vi ste učestvovali i u onom velikom poduhvatu, podignimo stupove isto. Dakle, koliko se na takvim akcijama mi dokazujemo kao narod, dakle, da obnavljamo i da čuvamo ono što imamo? Pa znate šta, da nema niko ko bi to inicirao, evo, ja ne znam kako bi se setili svega toga i da bi uopšte bilo traga o tome. Znači, dobro je što postoje ljudi, koji investiraju svoju energiju, svoje znanje, svoju veru, svoju snagu. Moramo to da radimo, ne možemo da posustanemo, a svi smo posustali. Stvarno smo svi posustali. Ja više ne znam čoveka koji je entuzijastičan. Znate ko je najentuzijastičniji? Teška reč. Ko superkalofragilistik. Najentuzijastičniji su ljudi koji žive u inostranstvu. Ubedljivo. I ja sada radim jednu jako ružnu stvar. Mislim, uslovno rečeno ružnu. Ja pokušavam da okupim pojedince po čitavom svetu, ljudi koji su voljni da brane svoju otadžbinu na bilo koji način. I to svakog dana činim. Moj Facebook je više 1000 ljudi već ima. Ja mislim da jedno 500 ljudi najmanje je baš onako posvećeno očuvanju Srbije. Imam malu armiju. Šalim se. Nemojte da me hapsite odmah. Da, pa dobro, u svakom slučaju, dakle, patriotizam kao nešto što ljudi ovde, kao da ne možemo reći da su zaboravili, jer mnoge nove generacije možda i ne znaju toliko o tome. Da li bi trebalo možda tu u obrazovnom sistemu nešto uraditi? Pa znate šta, ima jedan mnogo gori problem. Mi imamo problem da želimo da se rešimo svih ljudi koji bi mogli nešto da urade i da spasu Srbiju. To je problem. Mi rasterujemo ljude, ne bi li ostao taj kor, to jezgro koje je bez svoje misli, bez svoje volje, koje za neke male pare hoće da životari i da obavlja svaku funkciju. Nebitno šta je to. Barjaktari i ostali. Da, šta god treba, da. E sad, vi ste sada u pripremama novog albuma. I taj album se naslanja upravo na vašu knjigu, dakle, Civilizacija žena, muška žena. Hoće li se album tako zvati? Donekle. Ne znam. radni naslov je Manly Woman, pošto je album na engleskom jeziku za strano tržište. Mislim da ovde nema ko da ga izda, opet ista priča. Tako da sam ga celog napisala na engleskom. To će biti skraćeni LP, pošto treba mnogo vremena za nekoga ko sam piše i sam svira i sve sam radi da napiše ceo album. Mada sam ja do sad napisala bar 5 albuma koje nisu nikada snimljeni. Nisu mi dali priliku. Ali ovaj album sad pišem baš s namerom da izdam za određenu kuću. Ne znam da li hoćete da pomenemo. Naravno, možete bilo šta. Minor Recordings se zove u Švajcarske. Vodi je Milan von Stone. I verovatno će biti izdata i za neko od američkih kuća. Takav je plan, naravno, i već se pregovori vrše. Pošto ja već imam jedan ugovor koji je važeći u Americi. Ja sam jedini umetnik koji je došao sa ugovorom koji važi i posvetio se porodici. Tako da imam i taj ugovor i bez obzira na godine, na bilo što drugo, sad je jako popularno biti žena i biti autor u Americi. I vrlo se traže žene, bez obzira koliko godine imaju. Sa svojim idejama, sa svojim tekstovima, sa svojim stavovima, jer je to jako dobro prolazi. Prodaje se u milionima i milionima kopija sada. Tako da, došlo je mojih 5 minuta. Zanimljivo je to što ste vi, dakle, autor svojih pesama i kompozitor, i tekstopisac, i aranžer, i čak ste i svirali instrumente različite na tim albumima. Što ne znam da li još neko žele. I režirala sve. I režirali ste sve, da. Da li još neko, ja sad ne mogu da setim, da li postoji još neka dama koja, dakle, u celom jednom spektru vodi računa o svojoj karijeri? U mojoj oblasti heavy rocka ne. Ne. Dan danas. Dan danas. Sad, ako bi se postavilo pitanje gde su autori, da li postoji odgovor na to pitanje? Ženski autori. Postoji odgovor, zato što je ovo još uvijek patrijarhalno društvo, globalno. I ono ne dozvoljava ženi da se posveti umetnosti kompletno. Znači, ovo što sam ja učinila od svog života je jedan eksperiment. Završio se ovako kako se završava sada. Ne znam kada će se završiti i kada i moj život do kraja ću raditi. Ali ne možete da očekujete da će jedan sistem čitav, globalni, podržati takvu ženu. Jednostavno to je protivno muškarčevoj veri u njegovu moć i poziciju. Pa dobro, ono što je, samo da pomenemo ovaj vaš novi album koji pripremate, odnosno long play, kom će to biti muzičkom pravcu? To će biti najljući i najstrašniji heavy metal, new metal, ili art metal, ili math metal, matematički metal, pomalo. Da li je to sad u stvari jedini bunt u muzičkom smislu? Neko se čini da je rock'n'roll postao više kao za zabavu. Ne, ovo, čitav pokret new metala je jako širok sada. I svakog dana ima novih i novih bendova i kompletno se rock'n'roll vratio, postoje dominantna muzika sveta ponovo. Sve turneje su rasprodate, albumi, sve. Nije potrebna televizija više, to je važno. Znači, ne morate da prođete kroz taj kanal koji je uvijek bio zatvoren. Mada i kad je bio zatvoren, ljudi su dolazili na koncerte, to je bila suština. Ali, u principu, metal je sada poprimio prvo jednu drugu formu. On više nije onaj, kako bih ga nazvala, ja nisam voljela mnogo taj stari metal, moram da priznam, bio je malo priglup. Ovo je sada izuzetno inteligentna muzika, sa izuzetno inteligentnim tekstovima, koji govore o sadašnjici, o sadašnjem trenutku, o sistemu, o budućnosti čovečanstva, o ekologiji, o filozofiji života, sve najdublje moguće teme. Tu se nalaze obrazovani ljudi sa fakultetima. Većina onih koje ja znam su isto tako obrazovani kao i ja. Po dve diplome imaju fakulteta, filozofije, političkih nauka. To su sad drugi ljudi. Drugi je sistem. Pošto ste vi mnogima pomogli u karijeri, ne samo pomogli, nego ste i stvorili nekima kompletnu karijeru, da li smatrate da su vam se na neki način adekvatno odužili? Ili je to ono kao, nemoj očekivati od ljudi previše, što govori Milan Mladenović u jednoj pesmi. Ne znam šta o tome da vam kažem. Iznenađena sam bila više puta. Da ljudi do te mere nemaju osjećaja da... Ja ništa nikad nisam ni tražila, ni očekivala, naravno. Ali to je bila moja odluka i želja da im pomognem. Naročito kad sam videla da, recimo, nedostaje. Znate, vi imate jednu jako usku scenu koja je profilisana do te mere samo u jednom pravcu da postaje već jalova. I onda morate da širite. I kad god sam nailazila na ljude koji imaju neku novu ideju, ja sam njih pokušavala da proguram. I vrlo često uspevala da bi se širila scena, da bi što više bilo diverziteta. I onda je neki ljudi čak možda ni ne znaju, recimo, sećam se jedne naše New Wave grupe koja, neću da kažem ime, nema veze, koja nije ni znala u stvari da sam ja 4 meseca bila zabranjena na RTS-u da bi oni došli na televiziju. Zato što sam uslovila svoje gostovanje time da puste i njih. Ali jednostavno smatrala sam da je to neophodno u tom trenutku. Eto, da kažemo samo, vaš brat je ostavio veliki trag u rock'n'rollu kod nas, dakle, Goran Milošević, pevač grupe Generacija 5, dakle, čovek koji je otpevao najveće hitove te grupe. Da li on planira možda neki povratak u muziku? On sve vreme snima, možete naći njegove spotove na YouTube, on radi. On je počeo ponovo da radi. Pa eto, dobre vesti. I dobre vesti ste nam vi doneli, na vašem Facebooku napisali dobre vesti iz Londona. I to nam je zaista onako baš divno. Divna vest. To je tako bilo onako... Nisi znala šta očekivati. Ali krenulo je stvarno, što se koje tiče, koje iz discipline kičme njemu pričamo, krenulo u dobrom pravcu, počeo je da govori i pozdravio je sve. To nam je jako drago, eto i velika podrška koji, dakle, u želju da se oporavi u potpunosti i da nam se vrati onako jak kakav je uvek i bio. Jedan od retkih ljudi koje mnogo volim i čiji karakter i stvaranje verujem. Pored Milana i te moje ekipe. Slađana, kad će biti neki sledeći vaš koncert? Kad mi dozvole. I sad vam ne dozvoljavaju? Ne, apsolutno ne. Znate, recimo, moj neki predstavnik ili ja odemo na razgovor u Sava centar i pitamo da li mi možemo da dobijemo salu ili pod kojim uslovima možemo da je dobijemo. I onda dobijemo odgovor da sala košta $1 milion. A mi kažemo, a vi znate da ste dali besplatnu salu prethodnom umetniku i da ste to stavili u svoj program. I da ničim niste nadoknadili to. Znate, Sava centar funkcioniše u gubicima, kao i mnoge neke druge sale. Mislim da još uvijek tako, ne mogu da tvrdim, a tako je bilo prošle godine. I međutim, ne, cena je $1 milion, a za $1 milion treba još 25.000 € za reklamu i tako dalje. Tako da to nemoguće izvesti. Pokušavali smo sve, zaista. Sve smo pokušali. I nismo pobedili ovog puta. Hteo bih da vas pitam na kraju, da li vam je drago, s obzirom da eto, dolaze neki, kažemo, novi umetnici, novi pevači, uglavnom to nije ono što smo navikli, ono što je nekada postojalo, dakle, što je odisalo kvalitetom, ali jedna pevačica koja se pojavila sada je posvetila vama jednu pesmu. Da li vam je drago što je, dakle, Senida posvetila vama pesmu? Slađana. Da, ona, u stvari njen tekstopisac je posvetio pesmu. Da, jako sam se iznenadila i obradovala, zato što mi se dopada to što ona radi, iako nije moj stil, ali ja više to ne posmatram na taj način odavno, znate. To je bilo kao da kažete, recimo, da je valcer niža forma od Beethovenove simfonije, a zašto bi to sada radili, zašto bismo to radili? Ili da, recimo, Smetanina Vltava lošije delo od nekog Mozartovog rekvijema. Ne možemo to reći. Pa jeste, eto, ako ništa drugo, eto jedna, kažemo, simbolični znak nekih novih, kažemo, muzičara kod nas. Da li ima, evo i ovo samo da pitamo, da li ima nekih muzičara koje cenite sada kod nas? Da li ima nekog ko se pojavio, ko po vama zaslužuje pažnju publike? Pa, u ovoj oblasti je Sanida i njen tim. Odlično, zaista. Ne zato što su napisali pesmu Slađana, nego su sve pesme su hitične, zanimljive i njen glas je jako zanimljiv. Neobičan je. Podsjeća me dosta na mene imidžom, ali to je nebitno, mislim. Mora da se nekako pravi neka relacija. U ovoj drugoj repetitor, ako još uvijek postoje. Oni su mi jedino onako, njih sam jedino primetila. Mada ja ne volim pojednostavljenu umetnost, muziku uopšte. Znate šta, ne možete da očekujete od umetnika da će ulagati svoje vreme, svoj novac, svoje kvalitete u nešto što je potpuno neisplativo. Vi ne možete da napravite album ili bilo kakvo delo ako se ne uložite sasvim kompletno i ako to ne traje dugo. Znate, evo sad ja, recimo, pišem 3 pesme paralelno, što inače ne radim, obično pišem jednu, ali pišem 3 pesme paralelno i pišem ih toliko dugo da ne bih mogla nešto drugo u životu da radim. Mogu samo to da radim i ništa drugo. Jer nemate vremena da vežbate i da idete na posao ili ne znam šta drugo. Ne, morate samo to da radite. Uključen je kompjuter, uključen je program za snimanje, sve vreme, uključeni su svi instrumenti. Znači, mora da se radi, mora da se smišlja, tekst je u glavi, non stop, vrti se. Znate, ljudi nemaju uslova za tako nešto, a drugo nemaju ni vođstvo. I to je isto problem i problem je što je čitava kultura strukturirana tako da ponavlja isključivo već viđeno. Znači, ovo je kopistička, ako može tako da se kaže ta reč, kultura u kojoj se sve samo iskopira, copy-paste i malo napraviš varijaciju na to što si iskopirao i to pustiš u javnost, a uglavnom biraš najgore sadržaje, najkomercijalnije sadržaje koje ćeš iskopirati i predstaviti ovde javnosti kao neku novu stvar. To je nedopustivo, apsolutno nedopustivo za jednu kulturu koja praktično na taj način urušava i uništava svoje intelektualne i stvaralačke kapacitete kompletno. Jer tako se ne može ići u budućnost. Jedini način da se ide u budućnost je da se ljudi stimulišu, da kreativno misle i da misle napredno. Ja više ništa ne gledam od televizije, dobro vaše programe povremeno pogledam kad je neko interesantan od gostiju. Ali na televiziji više apsolutno nemate šta da čujete. To je sve floskula do floskule, to su sve šabloni, šablon do šablona. To su stvari koje su ponavljene milion puta. Vi nemate više ni da naučite, ni da čujete, ni da shvatite, ni da saznate. Jednostavno ne treba to ni da gledate više. Žao mi je televizija. Znate, mislim, ljudi su utonuli u taj neki... Ja ne znam i kako to da nazovem. To je jedan mulj neinventivnosti. Gde se maltene takmiče ko će biti dosadniji. Znate, sad ćemo da zovemo nekog doktora koji će da nam priča po 1000. put šta treba činiti kada dođe proleće. i da sad imamo ambroziju. Pa dobro, ali dajte nešto na drugi način, dajte neka nova saznanja, dajte ljudima dodatne informacije, dozvolite ljudima da razvijaju svoj mozak, da misle u nekom novom pravcu. Dakle, ova zemlja zapravo zna da napravi. Da. Ovo je zemlja puna ljudi koji imaju sposobnost da naprave, ali nemaju uslova da naprave. I odlaze negde drugo i odlaze tamo gde neće biti kreativni opet, nego će samo biti korisni za svoju platu mesečno i za neku svoju ličnu budućnost. I opet neće se iskoristiti. Možda će neki biti iskorišćeni, uvek se desi i to. Ali, tužno je to, zato što ja koja sam odlazila uvek u inostranstvo, morala sam da odem u inostranstvo, ne možete da živite u ovako maloj sredini i da budete umetnik koji pretenduje da bude neki globalni umetnik, morate da živite u inostranstvu, ne možete da pravite more tamo gde ga nema, mislim, to nemoguće. I tako da, uvek se borim da ti ljudi ostanu ovde. Borim, nagovaram ih. Znate, kad pričam sa nekim kao... Evo, pošalju mi, recimo, svoju prezentaciju svoju gde hoće da dobije bilo koji posao u Kini ili bilo gde drugo. I sad ja vidim neke jako talentovane ljudi koji lepo sroče rečenice, koji imaju neka znanja, obrazovanja, koji sve snage žele da odu odavde. Zašto? Znate, to je, ja mislim da je to najveća pošast trenutno i najveća ubica Srbije je odlazak ljudi iz Srbije, talentovanih mladih ljudi, sposobnih, energičnih, punih znanja, volje da za sebe nešto naprave. Ja ne znam zašto se na tome ne radi. Ne znam i zašto se radi na raznim drugim projektima, način na koji se radi. Mislim, kako mi to sad održavamo kao odnos novorođene dece i kako, šta to radimo u stvari, na koji smo mi to način rešili. Ja ne vidim da smo to rešili na bilo koji način. Ali, mislim da je ovo gore. Ovo prvo je mnogo gore od toga. Jer imamo već dovoljno ljudi koji bi mogli toliko toga da napravi, da promene. Da im se da prilika. Kao što sam i ja imala i imam još uvek, ali ja se borim. Za razliku od drugih. Ja ne znam zašto ta apatičnost. Pričali ste vi o apatičnosti. Ne znam zašto, čemu ta apatičnost, jer... Znate, kad pogledate, kad živite u inostranstvu, to je jako važno, recimo, kad dugo živite u inostranstvu kao ja, u raznim zemljama, od Nemačka, Engleska, Rusija, Kina, Amerika, da sve nisam živjela. Vi vidite, u stvari, da je vaša zemlja idealna. Zato što postoje neke uslovi, neke okolnosti koje nigde drugo ne možete da nađete. Vi imate ovde support sistem. Znači, imate već gotov sistem koji će podržati to što vi radite, samo da dobijete ono inicijalno što će vas dovesti do rezultata. Znači, tu su oko vas i drugi koji su stručni, i drugi koji znaju, i drugi koji vam daju podršku za život, znači za one praktične stvari u životu. Imate jednu divnu prirodu, resurse, dovoljno resurse sasvim da se zemlja razvije. Imate infrastrukturu koja se polako razvije, koja bi mogla mnogo većom dinamikom da se razvije. Imate sve uslove da od ove zemlje napravite mali raj, ja to uvek govorim tako, već decenijama, za jako kratko vreme. I nećete to da uradite. Šta je to? Da li je to onda, da kažemo, ta neka... Ne možemo da kažemo nedostatak energije, nego možda ako pogledaju mladi u roditelje i kada vide njih, onda oni kažu, pa evo, nemam uzor, odnosno imam uzor, evo, ne bore se, što bi se ja borio. Ne samo što se ne bore, nego i kad su se borili, probali su. To je najveći problem. Jer imate dosta ljudi koji su bili angažovani pa su završili jako loše. Znate, to je praktično tih takozvanih role modela nema. One se ne promovišu. Njima se traži $1 milion da naprave koncert. Jednostavno se ne promovišu. I onda vi ne znate da u stvari je moguće biti napredan i biti drugčiji, biti bolji i biti raznovrsniji i da uspeš i takav. Ne znaš što to, ne možeš da znaš jer ti ceo sistem govori suprotno. Sistem ti kaže da moraš da budeš jednoobrazan, da ćutiš, da spogneš glavu i da maltene kao u vreme Tita samo vičeš da i da je to jedini način da preživiš. Kako to promeniti? Jako, jako teško. Ali ja uvek razmišljam o konstruktivnom delu, razmišljam o kritici. Za mene kritika je iznošenje činjenica koje ničemu ne služi, ali ajde da smislimo šta možemo da uradimo po tom pitanju. I može mnogo toga da se uradi, može samo inicijativom da se uradi, može da se radi crowdfunding. Zašto toga nema, na primer? Ne znam da ljudi znaju šta je to, sad da ne objašnjavamo. Evo, recite im samo ukratko. Pa, to recimo su male donacije od po €1, na primer, koje svi dajemo i napravimo program, napravimo prvi program, recimo. Kao da smo sada na berzi, kao da hoćemo da budemo na berzi, nismo još na berzi, pravimo novu kompaniju i hoćemo da napravimo ovu šolju i da bi napravili ovu šolju nama trebaju komponente, treba nam glina, treba nam sprave koje će to napraviti, treba nam farba i tako dalje, treba nam plasman na tržište i znači sve to sklopimo, napravimo jedan projekat šta nam sve treba i tražimo od mase da nam da pare i masa postaje vlasnik toga svega. Malo po malo, malo po malo vi skupite. To se na zapadu dugo već radi. Taj grupni, u stvari, fondiranje gomile. Tako se prevede. Crowd. Crowd je gomila. Funding. Znači, fondiranje gomile, od strane gomile. I vi dobijete mogućnost da napravite nešto. Ima još vidova sličnih. Recimo, ja sam se bavila u stock brokeringu, sad smo proširili ponovo temu dalje, upravo sam se bavila novim kompanijama, to je bila moja specijalnost, osnivanje novih kompanija. Imate limitirano partnerstvo, imate generalno partnerstvo, imate frančize, imate svašta u toj oblasti. Znači, vi možete da napravite mali jedan pool ljudi, investitora koji će uložiti novac i podići nešto. Čim sam došla ovde, prva stvar o kojoj sam pričala i učestvovala sam u kampanji gradonačelnika Drakulića u to vreme, pa sam o tome pričala. Vi uvijek možete da napravite nešto potpuno drugčije i novo u odnosu na ono što je postojalo, upravo time što ćete napraviti takve ponude. Znate, ako napravite recimo berzu u sred Beograda i napravite Beograd centrom berzanskim, vi ste napravili posao doživotni za Srbiju. Ali to nisu isto hteli. Ja sam insistirala na tome da se ovde napravi berza, tek se posle polako pravila berza i polako, jer nismo imali privatne kompanije, pa nije bilo cene akcija, pa je teško bilo napraviti razmenu, ali to je sve... Evo sad funkcioniše koliko toliko. Znači sve je to moglo da se učini i moglo je ovo da bude zaista, moglo je Beograd da bude centar. Još uvijek može. Još uvijek može. Sve to može još uvijek. Samo dati u ruke ljudima koji su sposobni da to urade. Ništa drugo. I dozvoliti im da rade. Naravno. Slađana, hvala mnogo što ste bili naša gošća. Bilo je zadovoljstvo, eto, verujem i našim gledalcima da smo konačno uspeli da vas ugostimo, da. Hvala vam puno. I, eto, nadamo se da će biti prilike da nam ponovo budete draga gošća. Ja se isto nadam i hvala vam puno na pozivu, drago mi je da sam bila vaš gost. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.